predavao je veronauku u petoj gimnaziji i sa profesorom građanskog vaspitanja organizovao časove i razgovarao sa decom. On zna kako deca razmišljaju, čega se plaše i čemu se nadaju. Đakon Stevan Jovanović je u studiju. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Pa još uvijek mi je teško posle svih ovih događaja. Sad slušam emisiju i razmišljam. Prosto život mora da se nastavi i nastavlja se. Ali ja lično, sad vam govorim, onako malo sam i iskren i subjektivan. Ovo još uvek mi je potrebno da malo ćuti sam sa sobom. Tako da, eto, teško mi još uvek. Tihi su ljudi, tako sam i počela emisiju. Dosta su tihi, prošli su zvanični dani žalosti, ali teško je još uvijek svima. Teško je, ja gledam i svoju porodicu, verujte, Ana. Prosto vidim tu i prvi dana i danas i ovih dana. Jesu, porodice su prilično uznemirene. Žena koja mi je bila gost u petak, klinički psiholog, rekla je da mi kao nacija ne umemo da tugujemo, da ne umemo da se nosimo sa svojim emocijama. I to me nekako prilično pogodilo. Da li je to tačno? Jeste, ali nije to samo vezano za nas kao, ne znam, srpski narod. Nego prosto danas je to opšti fenomen. Mi smo nekako zaboravili da čoveku treba vaspitati pre svega srce. Mi kažemo u crkvi srce, možemo da govorimo i drugim diskursom, možemo da kažemo emocije. Svejedno je važno da se razumemo o čemu govorimo. Čovek je definitivno pre svega biće emocija i mi smo nekako zaboravili na to. Poveli smo se nekim definicijama da je čovek pre svega razumsko biće ili racionalno biće, a zaboravili smo da je on pre svega biće simbola, da su u naše simbole, u naše reči uključene emocije. Ima jedan divan pedagog, oni koji su malo ranije, malo stariji pedagozi učili na njegovoj literaturi, Georg Kirchensteiner, on je govorio i pisao da biće koje nema emocije ne može da ima ni vrednosti. Jedna od najvažnijih stvari u našem obrazovnom sistemu, makar prema ciljevima kako su oni postavljeni, jeste da treba da našu decu naučimo valjanom sistemu vrednosti da bi mogli da žive u jednom savremenom društvu, demokratskom i tako. Međutim, to je nemoguće postići ako samo govorimo šta je dobro. Da bismo vaspitali detinje emocije, emocije moraju da budu izazvane. A emocije se izazivaju tako što ih prenosite. Morate vi sami da budete oduševljeni nekom vrlinom, nekom dobrom emocijom, da biste tu emociju mogli da prenesete. Jednostavno, to tako funkcioniše još uvijek. Ne znamo tačno zašto. Ali kako ako kažete da ni sami ne znamo kako da se nosimo sa emocijama? Najčešće kada kažete detetu je nemoj da plačeš i prestani da plačeš. Je li to pogrešno? Pa zavisi u kojim situacijama. Ne možemo da kažemo da je u svim situacijama pogrešno, niti da je u svim situacijama dobro, ali definitivno je dobro nekada da ove deca pokaže emocije. Treba da se sad tu možda bude situacija da dete plače, da bi plače manipulisalo, izazivalo naše emocije, da bi smo mi bili sažaljivi. U tim situacijama treba da budemo trezveni. Dakle, mi smo jako složena bića i taj balans između racionalnog vaspitavanja dece, da kažemo spartanskog, i onog, da kažemo, emocionalnog, ja bih sad rekao otvoreno i krajnje iskreno, duboko hrišćanskog i intimnog odnosa sa decom, uvek mora da bude nekako valjano i izbalansiran. I nama, odraslima, je potrebno. Meni se čini, recimo, da je to, recimo, ovo je jedan od tipičnih primjera. Čini mi se da sam ja puno puta u vaspitavanju moje dece, a i kao djelinski starešina u petoj gimnaziji, da sam prerano praštao. Praštanje je predivna vrlina i bez nje je nemoguće uspostaviti odnos koji je narušen. Ali da bismo osobu koja je narušila odnos vratili u taj odnos i koliko god je moguće osigurali da ona neće da ponovi istu grešku koja nas je povredila, mi moramo da pustimo tu osobu da u njoj se završi jedan proces kajanja. Bez toga oprostiti blanko nije dobro. Zato što stičem utisak da će sve biti u redu i da će mi stalno praštati da će sve biti u redu. Drugim rečima, moramo da učimo decu da njihovi postupci imaju posledice zbog kojih se mi osjećamo dobro ili loše. Ništa nije strašno da kažemo detetu, ne znam, sine ili ćerko, zbog toga što si uradila, ja se jako loše osjećam. Znači, prosto morate, to nije manipulacija. To mora da se, ako se osjećate loše, recite, pokažite.
Ako se osjećate srećno zbog toga što nešto dete uradilo, recite, pokažite. To je način. Deca moraju da vide emocije, moraju da se susreću s emocijama. To je jedini način da ih budimo. Ne da pričamo o emocijama. Naravno, potrebno je da ovaj pričamo kad su zbunjeni, kad su uplašeni, ali i tada taj razgovor ne treba da bude robotski. Mi imamo u našoj komunikaciji, oni koji se time bave, kažu da 70% naše komunikacije u stvari mi registrujemo ispod nivoa verbalnog. Prosto mi smo biće koje su senzitivna na osjećanja drugih ljudi. Još uvijek ne znamo zašto, ali je to sigurno tako. A kako ćemo sada svi da prevaziđemo ovo što nam se desilo? Kako ćemo da obuzdamo bes, potrebu da nađemo krivca i da negativnu energiju i sav bes iskalimo na njega i kažemo to je zbog toga, mi sad idemo dalje, nisam ja kriv. Možemo da razumemo našu potrebu za time, ali postoji nešto što svi možemo pomalo da uradimo da bi nam bilo lakše i da se ne bi ponovilo. Pa ja mislim da kad su tragedije ovako teške, stvarno teške za nošenje, da je potrebno da se prema njima ponašamo odgovorno. A to znači da je potrebno da tugujemo. Istinski da budemo potišteni. Nema ničeg lošeg u tome. To je po meni jedini zdravi, normalan i koristan način na koji možemo. Na taj način olakšavamo i porodicama koje su u ogromnom bolu, koje prevazilazi sigurno njihovu moć i da pojme i da nose i da shvate i da živo dalje nastave. Ali potrebno je i nama samima da nekako otugujemo i da se kroz tu tugu ozbiljno zapitamo. Ne ko je krivac s polja. Jasno je ko je krivac s polja, jedno dete. Nego šta sam ja učinio, ali sigurno jesam nešto. Da makar malo poguram društveni kontekst koji je relativizovao bazične ljudske pojmove, a to je dobro i loše, su bazični ljudski pojmovi. Oni su, ja nisam pristalica, ja to drugačije posmatram, ali zbog nekih gledalaca koji možda tako posmatraju. Vi čak ako posmatrate čoveka kroz neku teoriju evolucije, što ja na to ne pristajem, ali čak i u tom diskursu ako posmatrate, razum dolazi na kraju. Čoveku se prvo razvijaju emocije i njegovo srce. Hvala vam na ovim rečima. Da. Svakako da treba da tugujemo i svakako da treba da pogledamo u sebe. Sigurna sam da ćemo pronaći minimum nečega što smo mogli da uradimo drugačije i što možemo da učinimo. Hvala vam još jednom. Hvala vam.